Duo drama Ljubavna pisma je predstava koja sa pauzama živi više od decenije. Dvoje glumaca, veoma zaposlenih i angažovanih, sem u pozorištu i na filmu i televiziji, u jednom trenutku su zbog drugih obaveza prestali da igraju, ali ona, kako kažu, uvek iznova oživi. Nije se dala ugasiti nikako. Uvek se iznenadim. Nas dvoje smo dosta dugo to malo podcenjivali, kao nas dvoje sami igramo i tako. Duo dramu. Međutim, onda dođu neki, radimo neke ozbiljne komade, kada kažem ozbiljne, mislim na klasike. I onda reditelj kaže, a kada je li kritiš ovaj Ljubavna pisma, volao bi da pogledam. I kao, pa, evo, igramo sve na vreme. I onda se ponovo kreće, jer 3 godine igramo, pa ponovo malo zatajimo, pa snimamo nešto. I sad kao, s takim zadovoljstvom igram posle 2 godine, mislim, koliko je Vojno rekao, 2 godine pauze, tako je bilo. Evo, prilike. Ali se često dešava ova situacija kao večeras da prosto nasmejete partnerku vašom improvizacijom? Nju naročito. Ali dobro, to je sve deo predstave. Mislim, ja ne volim da kad glumci to koriste, pa onda prave veštačke improvizacije, pa kao mi se kao privatno smejemo da bi se publika nasmela. Ne, ovo je stvarno bilo slučajno. Nataša i Vojin su zajedno studirali, a i privatno su prijatelji, tako da je i njihova profesionalna saradnja mnogo spontanija. U predstavi Ljubavna pisma igraju zapravo 6 različitih uloga, 3 para koji kroz priču o ljubavnim pismima ulaze u nikad do kraja istraženo polje muško-ženskih odnosa. Nataša Ninković je za ulogu u ovoj predstavi dobila nagradu za najbolje glumačko ostvarenje na 11. pozorišnim svečanostima u čast naše velike glumice Žanke Stokić. Da, dobila sam tu plaketu u Rabrovu i to mi baš bilo onako veliko zadovoljstvo i domaćini Rabrova su bili jako, zaista sam im zahvalna na toj toploj dobrodošlici, kako su nas dočekali i posle tedne pauze smo to igrali, eto, i dobila sam tu plaketu. Ali imala sam utisak nekako da želi da daju za nekako više, ne samo za tu predstavu, nego za sve, tako je nekako bilo obrazloženje. Duo drama Ljubavna pisma dokaz da nema velikih i malih uloga, već samo dobrih i loših. Najbolja potvrda za kvalitet ove predstave je njena dugovečnost.